Prvi čovek grada na Moravi, Milun Todorović, kaže da je upoznat sa problemima meštana sela Zablaće, koje se odnose na eksploataciju peska i šljunka iz korita Zapadne Morave kod tog sela. Postoje saobraćajni znakovi koji definišu tonažu. Mi smo radili oko 5,5 km novih puteva baš u tom delu i sasvim neprihvatljivo je da se ti novi putevi oštećuju. I plus, i buka, i prašina, i sve ono što nosi taj posao i mnogo divljih, kao što i sami znate, iskopa šljunka uopšte imamo Moravi decenijama nazad. Mi se borimo koliko god možemo, animiramo i molimo i republički inspektor da izlaze na teren, da pišu prijave, da zabranjuju takve aktivnosti, jer to onda urušava ceo diverzitet i Morave, i onda imamo ovakve bujične poplave mnogo većeg obima nego što bi to bilo inače, da nije toga. Naravno da nema toliko ljudi da to sve mogu da urade, ali uvek se trudimo da građanima izađemo u susret i kada oni, i ovog puta ih molim da i oni budu aktivni i da ukažu na sve to i da mi kanališemo naše inspektore, ali i republičke inspektore da budu na terenu. Ja sam im obećao da ćemo učiniti sve da se to spreči, da se to eliminiše u onoj meri ukoliko je to moguće što se nas tiče, a naravno da nama nije u interesu da nove puteve koje izgradimo neko uništava zarad svoje koristi.